Haos, potpuno rasulo realitiju Zadruga 3 ovog popodneva. Novi vođa je Branislav Radonjić Brandon, on satima nikako da završi raspodelu budžeta jer je došlo do nekoliko incidenata u Beloj kući. Prvo je došlo do haosa između Bore Santane, Filipa Đukića, Milice Kemez i Ive Grgurića u koji su se umešali i ostali ukućeni. Veliki šef je odmah reagovao i kaznio zadrugare zbog agresivnog ponašanja, nedeljnim honorarima. Međutim, haos se tu nije stišao i svađe buknule između Bore i Mlađe Jovanovića, koji je na kraju šutnuo Santanu, ali ovlaš jer ga obezbeđenje sprečilo. Zapamti dobro šta si rekao zbog svega onoga što sam doživeo. Još jedan honorar je otišao meni zbog tebe, rekao je Mlađe Bori. Onda su krenule užasne psovke od strane Bore Santane. Ima lokal da ti zapalim, da lokal ću da ti zapalim i stomatološku radnju ću da ti zatvorim i tako dalje. Mlađa je zakačio nogom, viknuo i diskvalifikujte ga. Ti ćeš da se biješ, tući ćemo se večeras, letiš ti ili ja, nastavljao je Bore.